Futbaleri radničkog spremni su za meč sa radnikom iz Surdolice i ovu utakmicu očekuju u dobroj atmosferi, bez obzira na visoke temperature, kaže trener Niških futbalera Aleksandar Stanković. Evo današnji trening trebao je da bude, ne znam, u 6.30-7.00, mi smo ga stavili u 8.00 pod reflektorima, upravo zbog vremenskih prilika koje uopšte ne idu nam u prilog. Ono što je jako bitno za njih je da se unosi dosta tečnosti, da mi imamo termin u 9 sati, mislim da je to super termin, kada su ove prilike u pitanju i to ne sme da bude neki otežavajući faktor, barem ne u njihovim glavama, zato što kako i njima, tako i nama, mi trebamo da izađemo, budemo skoncentrisani i da pobedimo utakmicu. Desni bek Nikola Aksentijević je povređen i on neće igrati u surdilici. Levi bek Nikola Stanković se vraća posle suspenzije zbog crvenog kartona, a u konkurenciji je i novi igrač Todor Todorski. Još nisam ovako naučio grati to, ali u sredinu sam se uklopio, vrlo, vrlo dobro su me prihvatili stručni štapi, i igrače i nadam se za sutrašnju debi. Pobedu u Surdolici očekuje krilni futbaler radničkog Borko Duronjić. Mislim da je ovo jako dobar momentum za nas, sami ti što kaže šef, ja sam ovde praktično mesec dana i atmosfera je stvarno sjajna i mislim da da će nam to pomoći u nastavku i da ćemo iz kola u kola da rastemo. Mi predstavljamo radnički, predstavljamo grad, ne pretimo nikom, ali ja sam rekao da će uvek radnički ići svaku utakmicu na pobedu. Utakmice se igra u subotu 31. jula od 21. čas u Surdulici.